ljubav prema prirodi pretočili su u proizvodnju zdrave hrane. Imaju zaokružen ekosistem koji žele dalje da razvijaju i promovišu. Zato u ovoj emisiji Znanje i manja govore. Jovica Kelić, Udruženje Eco Energy Sombora. Kako udružiti proizvođače zdrave hrane za zajednički nastup na tržištu. Danijela Miladinov iz sela Bački Brestovac, šta podrazumeva proizvodnja od semena do stola. Milutin Tine Stojšić iz Gudurice o najsnažnijoj porodičnoj lozi. Miloš Todorović, agromenadžer, postavljač temelja novog koncepta etnosela seoskih radosti. Eleonora Lombardi iz Montesilvana u Italiji u Srbiju je došla najpre turistički. Vojvodina, posebno Sombor i njegova okolina, naročito su joj se dopali na internetu. Kaže, bila je to ljubav na prvi pogled, naročito kada je upoznala jednog Danijela, kada su se spojili Mađar i jedna Italijanka, znala je da je našla svoj dom. Kad ste se upoznali? Na noćnom veslanju. Aha. Na kanalu. Na kanalu, ovaj velikom bačkom. A otkud vi, Eleonora, šta vi radite na kanalu? Ozbiljno. Organizovali su onu noćnu vožnju kajakom. Aha. I onda mi prijateljica nazvala da idemo, onda sam išla jer ipak mi je bilo interesantno. Uvek sam volila. Nešto voda je. Biti napolje u prirodi, voda, pa da. I onda tamo smo se upoznali. Dobro, a vi ste već tad bili u Somboru? Da, ja sam već skoro godinu dana živala u Somboru kad smo se upoznali. Ja sam došla sama. A kako to? Ja sam nekako slučajno stigla do Srbije. Prvi put na internetu sam videla, imala sam osjećaj da je moje mesto. Sombor svidio se jer najzeleni grad u Srbiji. Onda tako sam stigla i stvarno svidjelo mi se i uživo. I onda sam odlučila da ovdje ću živjeti. I tako sam se preselila, svakako sam radila na internetu. Danijele, vama bila neobična ova priča? Pa možemo reći da onako ovaj... U čudnoj fazi života sam bio i nisam ni slučajno, verovatno, luta ovaj kajakom na velikom bačkom. Da, ništa nije slučajno. Da, da. Vi ste ovde rođeni, jel tako? Tu sam. Ovde je vaš deda i otac. Veliko je ovo imanje. Koliko zemlje se obrađuje? Preko 100 jutara. Preko 100 jutara? Zajedno sa prijateljima. Da kažemo, formiramo nešto ovaj interesantno. Kao neko udruženje. Udruženje, da, da. Eleonora, možemo da kažemo da je ovo vaše gazdinstvo, njegov koncept je zapravo ekološko-biološko. Jeste, idemo u tom pravcu sad. Kako smo već rekli, nemamo još pečat kao organska proizvodnja, ali idemo u tom pravcu da budemo što više u balansu sa prirodom. Tako da ništa nije prskano što životinje jedu, ništa nije prskano, samo skroz prirodno hranimo. To nekako se osjeti na kraju u sirevima, u mleko, jer kozije mleko i ljudi jedva prepoznaju da je kozije mleko, nema jak miris, ništa. Šta sejete? Razne ječam, kulture. Ječam, jel? Ječam zbog arende, mi to tako kažemo. Dobro, jasno. Od žitarice, spelta, raž. Te stare sorte. Tritikal, zob goli, svašta probamo i pokušavamo, da kažemo, sad. Sad sa manjim uspesima. Malo ima, da kažemo, malo ljudi, ima, ljudi koji želi ovakav, da kažemo, težak samo život. I mnogo posla, mnogo rada, da. Neisplativost, da kažemo, tu nema. Zarade. Niko neće tu da obogati, neće biti skupih auta i letovanja i to nije taj život. I nažalost, mladi su prevareni i imaju jednu iluziju, da kažemo, život je bajka. Ali naša bajka drugačije izgleda. Da, da.
Eleonora je u Srbiji već 6 godina. Kod Daniela joj se dopalo što se bavi poljoprivredom, pre svega stočarstvom. Na farmi imaju koze, krave, ovce, konje, kokoške i puno pasa. Trenutno proizvode uglavnom kozi, sir i jaja, a Eleonora pravi domaće čajeve, domaće jabukovo sirće i nešto od prirodne kozmetike. U Srbiji, osim divne prirode, najviše voli ljude. Berete kamilicu. Kažete, kako se bere kamilica? Pa ovako, sa prstima, kao ovako. Onda samo cvet. Pravim i prirodna ulja za kožu, isto sa kamilicom. I pa može svašta u stvari da se pravi. Planiram neke kreme za ruke da pravim. E, ovaj vosak od čeli, vosak. Aha. To je test još. Još nisam probala, ali mi je u planu, tako da vidjet ćemo ako lepo uspeva. Jel vam prija ovde ova naša klima, ljudi? Da, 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 kako da ne. Uglavnom zbog toga sam se preselila tu. Zbog ljudi, pogotovo jer onako malo drugačiji mentalitet ovde. I... Ali Italija meni, da vam kažem, veoma lepa. Pa svugde ima lepote i ovde ima. Ima divnu prirodu. Pa da, samo... kako da kažem? Ovde su ljudi malo drugačiji, uvek su spremni za pomoć, nisu tako sebični kao na zapadu. Ova mlada žena muze koze ručno 2 puta dnevno, ujutru i predveče, i pravi sir skoro svaki dan. Na domaću sirovinu primenila je italijansku recepturu. Sve ovo što vidimo ovde na stolu, to su proizvodi sa vaše eko farme, ali pre svega dominira sir, je li tako? Pa jeste, kad imamo koze, onda to najviše ide. Da, imamo sad tu na stolu, imamo mladi sir, ovaj polutvrdi i feta. To je nešto novo, feta sad sam počela praviti, baš dobro ispalo, tako da sad ide i ona u ponudi. A je li istina da vi sireve pravite prema italijanskoj recepturi? Jeste. Šta to znači? Pa to su neke posebne procedure. Italija je dosta poznata zemlja što se tiče sireva. Postoji tamo i akademija za sireve i svašta. Tako da malo sam htela nositi i tu neke stvari. Da spojite tu srpsku i italijansku gastronomiju. Pa da, ali pravim i neke tradicionalne stvari odavde, kao sitni sir, to na primjer tam se ne pravi u Italiji. A što se tiče tržišta, kako su čuli za vas, da li vam ljudi naruče i koju vrstu sira, kako se vi dogovorite? Pa za sad, pošto nemam još u ogromnu količinu mleka, onda pravim po narudbini i po dogovoru. Imam svoje kontakte, uglavnom preko Facebooka ja oglasivam kad imam sira, pa onda ljudi mi naručivaju i tako se dogovorimo. Najviše ide možda mladi sir, ljudi su ovde navikli na mladi sir. Ali vidim da se jako sviđa i polutvrdi, pravim i polutvrdi sa začinima. Neki mediteranski, sa mediteranskim začinima, to vidim da ide. Imamo i jogurt, surutku, kačkavalj, pravim isto. To je slično kao mozzarella, samo malo tvrđi, a bit će verovatno i mozzarella od kozijeg mleka. To je nešto što je u planu. Ovo je domaće sirće od divljih jabuka. Znači, preko leta tu na pašnjacima tražim gde ima divljih jabuka, onda to berem, čistim i pravim skroz prirodno sirće. Bez aditiva, konzervanta, šećera, to sa medom pravim. I da bude prirodna fermentacija, znači ništa se ne dodaje veštačko. Evo ga i ulje. To je prirodno ulje za kožu. Od kamilice, pravim i od kantariona i od ajdučke trave. Eleonora se brzo povezala sa ljudima dobre volje koji neguju ljubav prema prirodi i ekoproizvodnji. Tako je postala član udruženja Eco Energy, čija je ideja da se zdravi organski proizvode učine dostupnim široj publici. Za početak, kroz jedinstvenu prodavnicu u Somboru i lokalnoj pijaci. Dugogodišnji predsednik ovog udruženja je Jovica Kelić, moj sagovornik. Jovica, ovo je vaš
Eko Raj, vaš voćnjak. Raj za moju porodicu, za moje prijatelje, za goste koji mi dolaze i kao turisti, a i ovako moji prijatelji. Zaista imam oko 120 i nešto stabala raznog voća, od krušaka, bresaka. Sada još malo će biti kulminacija tog zelenila i zaista jedan ambijent pravi. Vidite da je zelena ograda praktično od ligustruma, ovde je od divlje kupine, koja, znači, kad bude još vrlo brzo će sada i veći plodovi. Tako da ima i za prolaznike, a ima i za mene ovde unutra. Pokušavamo na ovom vikend naselju, našem opaljeniku, Gornjem Podunavlju, da malo edukujem i informišem naše moje prijatelje, komšije, da i oni priđu tome, da na neki način na ovom lokalitetu, barem da kažemo da je to jedna eko prava celina. Da, pa to je nekako vaša najvažnija uloga kao nekoga ko vodi jedno udruženje Eko Energy koji okuplja sve one ljude koji žele da žive u skladu sa prirodom. I čini mi se, osim što su oni proizvođači organske zdrave hrane, da je vama na prvo mesto edukacija. Mi imamo 21 sekciju. Prva sekcija nam je ekologija i zaštite životne sredine, druga sakupljanje divljih biljnih i životinskih vrsta. Ali je suština da recimo, treba napraviti na nivou države tu komunikaciju sa Srbija šumama. Da nam dozvole, nama Vojvodina šume ovde, da u Gornjem Podunavlju, gde je ovaj lokalitet, da naši članovi iz te sekcije mogu da odu u šumu, da vide, znači da sakupljaju biljke od zmija, žaba, puževa i tako dalje. Ono što je interesantno po nekim vremenskim periodima. Mnogo držimo radionica, mnogo tih programa da bi ljudi čuli, sami članovi, a drugo i oni koji bi želeli da se uključe, a imamo ih mnogo. Imamo preko 500 članova i mnogo pristalice. To me jako raduje za ove 18 godina. Rekli ste da rado delite ovaj vaš prostor sa drugima i da ovde često možemo videti turiste pa iz cele Srbije. Puno mi u Beograđana dolazi, da vam kažem i hvala, pozdravljam Beograđane, da i uvek su mi radi i dragi i oni vole da dođu ovde, imamo uvek neka iskustva, uvek neke izazove i tako dalje, da li je kroz ručak, da li je vožnja biciklom, šetnja, eto sad mi u planu i kanuje da se nabavi i da ljudi mogu da uživaju u tome kada dođu. Znači, ovde može biti malo agroturizma, da pomognu oko paradajza, jagoda, mogu da igraju odbojku, je li tako? Mogu da malo leškare, da se sunčaju. Evo, vidite, ovaj ambijent, znači, gde ko želi, ovde pod lipom, tu voli najviše. Onda kad sunce zađe, onda idu tamo, odnosno kad je u zenitu. Ovde je ovaj lokalitet, ove dve fotelje na ovom panju, e, tu mi je. Tu mi je ovako prva beogradska ekipa je sela i onda od uvek, kad ja to spomenem, onda tako dođu. Dragom Eko Energije idemo putem Bačkog Brestovca, gde nas u svojoj bašti čeka Danijela Miladinov, koja će sa nama podeliti svoje iskustva u bioproizvodnji. Upustili ste se u eko proizvodnju i vi kažete sad ste u eko integralnoj proizvodnji. Šta to znači? Pa eko integralna proizvodnja je faktički prelaz jedan do čiste organske proizvodnje, bar su nama tako objašnjavali, ja definitivno nisam ništa proveravala. Znači, može da se koriste određene supstance koje su dozvoljene, nisu potpuno otrovne. Mi ne koristimo ništa od tih supstanci. Znači, naš paradajz je potpuno prirodan. Prihranjujem ga samo koprivom. Znači, pravimo sami đubrivo od koprive. Imamo tamo naš koprivnjak u drugom delu. I kad dođe ova faza, sad kad je već dovoljno zeleo i krene, onda pravimo đubrivo, tečno đubrivo od kokošijeg izmeta i kozijeg. Pomešamo i onda dalje nastavljamo s time. I to je sve što naš paradajz dobije do kraja proizvodnje. E da, zato što ste sad na putu ka organskoj proizvodnji, možete koristiti hibrid, je li tako?
E da, tako su nam rekli, da možemo sad hibrid, znači, ali sledeće godine nam je u planu da uvedemo ovaj, saradnju sa institutom i da krenemo baš onako kako treba. Tu će morati da se radi bunar, znači neće moći ići voda sa česme, nego tako će morati potpuno prirodna voda. To su neke dve stvari koje će nam se za sad jedine promijeniti i još malo da se iščisti to zemljište. Znači imamo, mi smo druga godina, rekli su da tri treba da prođe do čišćenja. Nama je sledeća godina treća, tako da pretpostavljamo za četvrte godine da ćemo biti potpuno organski, da ćemo uspjeti dobiti certifikat koji toliko želi. Da. A kažu da ste poznati po ovom vašem paradajzu, da je on lep, sladak, ukusan. Kažu da je to onaj pravi, izvinjavam se što sam prekinu, da kažu da je onaj pravi paradajz, primirišu ga ljudi, to ovdje su u selu primijetili, oni najbolje znaju, znate. Tako i onda kad primiriš, oni kažu, ja, ovo je onaj pravi paradajz, a iz plastenika. E da, to je ono, znači ajde svi oni gaje ovdje paradajz imaju, domaći paradajz, ali ovaj stiže malkice ranije i kao kako, šta? Ništa, Jarko, eto, koji vi posadi se, ide, šta mu Bog da. Bukvalno je onako, baš pomozi. Je li to uglavnom jedu vaši sugrađani ovde do Sombora ili kako, pa, Odžaka? Ovde dolaze, recimo, na kućnu adresu, sami dolaze do Tulisu. Ja od usta do usta, ona reklama, da, najlepša. Ovaj, dolaze meštani, a imamo i naše kupce u Novom Sadu gde radimo dostavu. Znači, mi inače radimo dostavu proizvoda naših, kogod nas pozove. Tako da, sve što traže mi posadimo, proizvedemo, odnesemo. Dali smo da napravimo varijantu od semena do stola. Aha. Tako da smo tu krenuli u neku priču cateringa. Uh-huh. Pa onda idemo dalje. Dokle ćemo stići, vidjet ćemo. Porodica Miladinov ima velike planove. Kako na ovom prostoru udaraju jaki vetrovi i cepaju im plastenike, želja im je da uz pomoć subvencija i IPAR programa podignu staklenik gde bi mogli da gaje sve tokom cele godine, od voća, povrća do lekovitog bilja. Gde je ekoproizvodnja? Tu je za sada jedna mini ekofarma. Kozice, kažete da su primarne jer su meštani i vaše komšije počeli da traže i kozije mleko i surutku. Sad je akcenat na njima, je li tako? Jeste. To je, slučajno su došle kod nas i onda su po potrebi sad potražnji. Počeli smo da povećavamo broj kozica, stigla još jedna. U planu nam je još koji komad da uzmemo više stvari, koliko se bude tražilo, pogotovo naš sir je postao dobar i poznat, to nam je najvažnije. M zdrav, kažu da je kozje mleko jako zdravo, a doznali smo da je to zato što ima jako veliku količinu magnezijuma i kalcijuma. Ta dva minerala su jako potrebni organizmu i teško ih je naći zajedno, a jedan drugom pomaže, tako da ovaj, još jedan uz razlog zašto povećati koze i proizvodnju. E, dobro, ali tu su i svinje, bit će i tu nekog novog proizvoda. Jeste. Pa pošto nama u planu da nastavimo da radimo naš catering sa našim proizvodima, znači onda smo nam je u planu i da povećamo broj svinja, tako da će biti ovaj domaćeg suvog mesa, slaninice, čvaraka, masti, sve ostalo što ide uz to. Divno. Inače, takođe, organska proizvodnja jaja je sve traženija i vi imate plan da se o tome posvetite takođe. Jeste. Počeli smo sa pet kokica, jednim petlom koji nam je poklonila komšinica i ovaj, počelo je da se traže imate li domaća jaja, onda smo naše kokice ovaj, doneli nove piliće, pa imamo sad nove mlade koke i onda od njih kreće nova tura. Sad imamo još tri kvočke koje trebaju da se izlegu novi pilići, tako da povećavamo i, tu deo, i taj deo priče. Danijelina ideja od semena do stola već može da se proba. Priprema hrane je na neki način vaša velika druga ljubav. I ovde sve što vidimo na ovom stolu je zapravo proizvedeno na ekološki način. Vi sarađujete sa članovima udruženja Eco Energy, je li tako? Da. I razmenjujete sad po šta ima. Jeste. Imamo suhomesnate proizvode od drugih članova. Jeste. Ono što nemamo mi, onda našli smo se u udruženju, pa se dopunjujemo. I ova je nova saradnja sa mesarom. Oni proizvode suvo meso od konjsko suvo meso, suvo meso od mangulice i svinjsko suvo meso. Tako da imamo tu za degustaciju da probamo svega pomalo. Da, zanimljivo je kako kombinujete ukuse. Pa evo, neki kažu da su ovi vaši sendviči sa šumskim jagodama neverovatni. Pa nešto malo znanja, nešto malo ovaj, samomašte i kreativnosti. Tako, probamo. Uglavnom se pre nego što iznese se i što se pokaže, se proba. I ako nam odgovara po ukusu, onda ide dalje, a ako ne, onda se menja. Ovde generalno sve ono što mi
radimo, što proizvodimo na bazi kozijega, što će nam biti prioritet u budućnosti, i suvo svinjsko meso. Znači, kozije kiselo mleko, koziji sir. Imamo pitu sa kozijim sirom, spanačom i koprivom. I kakva bi ja bila glamočka ako nemamo pitu krompirušu i koziji sir. I ovaj, i ovde nam je da kažemo cheesecake. Kraljica. Da. Cheesecake sa kozijim sirom. I kako tako to? Da, to ćete probati. Savršeno izgleda, znači niko ne može. A savršenog je i ukusa, pretpostavljam. Da. Savršen ukus, kažu da se ne oseti uopšte da je koziji sir unutra. Tako da će nam to biti brendiran proizvod u budućnosti zajedno sa kiselim mlekom i sirom. Divno. I sad imate svoju proizvodnju, lepo sarađujete sa ostalim proizvođačima. Sve su to dobre osnove zapravo za razvoj seoskog turizma i vama je to u planu. Jeste, to nam je negde krajnji cilj, da ako Bog da, da dođemo do nekih naših pansiona gde bi se izdavalo, a sad za negde za ovaj početni period, tokom ovog leta imamo planu da krenemo sa radionicama, da ljudi upućujemo na zdravu hranu, na ekološke proizvode i da negde se malo promijeni ta svest i da pripazimo na zdravlje kroz hranu. Da. Hrana je lek, lek hrana, tako imamo jedan moto. Svaka edukacija trebalo bi da počne od malih nogu. To najbolje zna jer se duži niz godina bavi seoskim turizmom Eržika Bešenj iz etno kuće Mali Bodrog u Bačkom Monoštoru. Eržika, upravo ste ispratili dečicu iz vrtića u Vrbasu. Vidim, lepo ste se slagali i proveli ste jedno lepo prepodne zajedno. Između ostalog, pokazali ste im i svoju malu mini biobaštu. Tako je, pokazala sam šta ovde sve negujem. Znači, u jesen posejem salatu, pa bude salate, bude beli luk, crni luk, grašak. Tako da sve ovde lepo zajedno raste, koje vole, koje su biljke prijatelji. A takođe imam neke ove biljkice koje dođu kad ptičica donese seme. Tako isto su kao i ovaj ovas i ova žito i ovde što se sve može naći. I malo ostavim i trave, da one bubice koje su koje ovde žive, da ne idu na ove biljke koje mi jedemo, nego da se napravi stanište na ovim biljkama koje su okolo ovoga povrtnjaka. Da. I ono toga malo što imate, da, vi to sve lepo iskoristite. Da. Od tako ovog je lešnika preko fantastičnog oraha. Oraha također iskoristim. Lešnik da se ovako jede kao orah, kao seme. A također od oraha pravim orahovaču, tako da onda gostima to služim kao aperitiv. Tako da sve ovde mogu da vide i odakle raste i gde se ubere i kako izgleda u baštama pre nego što dođe u prodavnice. I ovde imam ove starinske jagode mesečarke koje sam donela isto ovde da se ove šire i neveni. Onda pravim lekovite čajeve, skupljam ovde što imam lekoviti biljak. Imam neven, kamilicu, nanu, koprivu, matičnjak, zovu. Tako da sve pravim i imam maline, list. Tako da puno čitam, puno se raspitujem da znam ljudima dati najprirodnije biljke i najzdravije. I ovde ništa se ne prska sa ovim hemijskim preparatima, nego se neguje kao mene što je baka naučila. Puno sam živela s njom, od malo ću i rodila sam se s njom u kući. I onda sam 20 godina bila u porodičnoj, pa kasnije opet sam se udala i onda sam živa 30 godina s njom. I tako da mi je sve naučila od semena do špajza, kako treba da se odneguje biljka i da se sačuva za zimu. I ona nam dala sušene jabuke i dunje sa ormana i sušila velikim korpama mak. Sve sam to s njom zajedno radila i ta velika ljubav mi se širi na taj način što sad ja i sam to znanje sačuvala, koje sam od nje sačuvala, koje od mene prenela, sad prenosim na decu, na naše mlade naraštaje, one su naša budućnost i treba da znaju i da uživaju ovim lepotama što nam daje priroda. Eržika Bešenji goste uvek dočekuje obučena u narodnu nošnju. Voli da približi svojom pričom način života iz prošlih vekova. Ova kuća je autentična monoštorska građa. Slična je vojvođanskim, ali imaju svoj neki stil, naši monoštorski šokci koji su to doneli iz Dalmacije kada su došli ovde da grade svoje kućice, kada su se nastanili kod Bodroške tvrđave. Zato sam i dala ime Mali Bodrog, jer nekada je ovde bila velika Bodroška tvrđava na obali Dunava, ali je više nema. Dunav je isprao i otišao je, zato što je ta tvrđava bila od trošnog materijala kao što je ova kuća, znači od zemlje, od drveta i sve je to
Dunav odneo svojim tokom, ali je mesto ostalo i ime je ostalo, znači Bodrog, a monoštvo se zvao zbog monaha koji su ovde živeli oko manastira kao monasi i onda su, pošto je u Bačku, onda je Bački monoštor. E, pošto je sada Bodroška tvrđava nema, ali mali Bodrog postoji i naša velika manifestacija Bodrogfest koja se uvek održava drugoj suboti augusta, to je svake godine, to je velika manifestacija hrane, jela i pića i domaće radinosti. I onda se okupljaju oko 10.000 dođe gostiju, a pre toga imamo takmičenje u kuvanju ribljeg paprikaša, tako da najčešće gostuje Zvonko Bogdan tamo i bude oko 100 kotlića sada već. To je velika manifestacija petak, znači u petak i subotom se održava taj Bodrogfest naš. I srdačno vas pozivam bilo kada da dođete. Žensko preduzetništvo je veoma razvijeno u ovim krajevima. One se trude ne samo da proizvedu, već da imaju i gotov proizvod koji može da nađe kupca. Prošle godine i pretprošle upoznala sam par žena koje su se upustile u proizvodnju lavande, pa to nije slučajno. Vi ste zapravo se okupile preko jednog projekta. Da. To je bio projekat Grad Sombor sa Bajom iz Mađarske. I onda su oni dali ženama, da kažem, sadnice, ali isključivo je bilo, da kažem, da budu žene kao nosioci tog dela bašte ili u zakupu ili na taj način da bi se žene nešto, da kažemo, malo osnažile, malo privredile i da je to bio njihov, da kažem, njihova zarada. Da. E sad, evo i vi imate deo svoje baštice, pa me zanima koliko je lavanda zahtevna biljka? Pa nije toliko zahtevna, ali ipak treba je okopati, treba je orezati, treba kad je suša navodnjavati. Tako da na neki način bilo šta, bilo koja biljka, bilo čime da se radi, moraš posvetiti neku pažnju. U kojoj je ona sad fazi? Ona je počela polako da cveta, jel? Ona će za nekih, da kažemo, 3 nedelje da bude onako, do mesec dana da bude za košenje. Onda je kosimo i imamo destilator gde se destilira i pravimo ulje. Kuva se, poput rakije, ja bih rekla, i onda ulje dođe, da kažemo, na površinu. Ono se uzme, a ono što ostane, ono je voda, mirisna vodica, to jest hidrolat, kao još jedan proizvod. Meni je lavanda poznata kao biljka koja nas čuva našu garderobu od moljaca i praktično tera insekte. Zašto je ona sve dobra? Ona je dobra na prvom mestu kao ulje za daljnu proizvodnju, da kažemo. Da učestvuje u drugim proizvodima. Jeste. Parfemima, sapunima i tako, raznim kremama. A ovako kao, da kažemo, proizvod kao ulje može isto da se koristi, da se stavi u one isparivače, mirisne. Naprimjer, mi imamo kaljave peći i ja imam posude za vodu. Ja stavim nekoliko kapi i jednostavno čitava kuća miriše. Da. A rekli ste mi za ovaj hidrolat lavande, on može da se prska. Gde ga ja prskam? No, možete kao osveživač na veš. Prostorija. Prostorija, veš kad se pegla. Isto tako je jako dobar da se naprska kad ima kumaraca. A, tera kumarce, štiti isto. Pa to je sjajno, s obzirom da je počela najezda komaraca. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković prilikom posete opštini Brus, jednoj od lokalnih samouprava koju su zahvatile poplave, istakla je da sada treba da se popiše šteta, a da je država spremna da pomogne svima koji su imali probleme zbog bujica. Takođe je najavila i početak sanacije svega što je uništeno po Srbiji, a posebno uređenje vodotokova i obala, kako se ovako nešto ne bi ponavljalo. Počela je žetva ječma na više lokacije u Bačkoj i Banatu. Prvi prinosi su prosečno od 5 do 6 tona po hektaru, a vlaga oko 15%. Cena stočnog ječma novog roda je bila do 16 dinara za kilogram, dok se za pivski očekuje 22 dinara,
Što se tiče žetve pšenice, najbitnije je da zrno sazri i dobro prosuši kako ratari ne bi morali dodatno da imaju troškove za sušenje. Očekivanja su da bi naredne nedelje, ukoliko ne bude veće količine padavina, mogla sporadično da počne žetva ranih sorti pšenice. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu uručio je ugovore lokalnim samoupravama za uređenje atarskih puteva i otresišta u iznosu od 400 miliona dinara. Ukupna vrednost radova uz novac koji će obezbediti gradovi i opštine za ove namene je oko 706 miliona dinara. Sredstva po ovom konkursu dobilo je 26 lokalnih samouprava iz Vojvodine. U toku je javni poziv za subvencije za očuvanje genetičkih resursa u stočarstvu koji traje do 17. jula. Na taj način se pomaže proizvođačima da štite autohtone rase goveda, bivola, magaraca, ovaca, koza ili živine. Prošle godine podsticaji za autohtone rase nisu isplaćivani. U godini pre bilo je 1674 odgajivača. Po uredbi za ovu godinu je planirano 123 miliona dinara. Odgajivači smatraju da nije dovoljno jer je pre dve godine bilo 160 miliona dinara. Na produktnoj berzi u Novom Sadu kukuruz se sredinom protekle nedelje prodavao za 19 dinara i 20 para za kilogram. Cena pšenice je bila 22 dinara za kilogram. Cena soje je iznosila 50 dinara i 50 para za kilogram. Cene su bez PDV-a. Nedaleko od Surdulice, na dnu Masuričke kotline u selu Alakince, nalazi se mlekara Veličković. Milan je započeo posao sa nekoliko proizvoda i četiri radnika. 97. godine sam formirao mlekaru, koja je četvrt veka već radi uspešno. Sad sam tu uspeo da okupim porodicu oko sebe, znači sad su se posle fakulteta vratili sin i ćerka, sa mnom su u poslu, sad je puno lakše. Puno smo dinamičniji, puno agresivniji i nadam se daljem uspehu. Dobro, evo vidimo da uvek ima problema. Proizvođači mleka se žale na malo otkupnu cenu, proizvodi konačni skupi, građani imaju sve manje sredstava. Kako izlazite na kraj? Slušajte, mi trenutno radimo 3 tone otprilike prerade dnevne, tako da to kod nas namerno to radimo tako jer vidimo kakva je situacija na tržištu. Cena sirovog mleka je skače, pada, promenljive kategorije, tako da u tom delu, a kupovna moć građana nije takva da može da prati tu cenu sirovina, tako da radimo one proizvode za koje možemo da prodamo i koje su cenovno prihvatljivije u tom delu. Orijentisali smo se trenutno na proizvode malo dužeg roka trajanja, a to su topljeni sirevi, krem sirevi, maslaci, beli kriška sir i kačkavalje i jogurt radimo ono po potrebi. Tako da uspevamo nekako da izbalansiramo taj deo između ponude i tražnje. Velika je konkurencija na tržištu, pogotovo sa ovim velikim proizvođačima. Da li uspevate da plasirate svoju robu? Pa mi smo i sa ovih 3 tona koje dnevne prerade imamo i sa sortimanom proizvoda koji imamo, smo tu negde, mogu da kažem da imamo operativne tehnološke zalihe koje su neminovne, zbog zrenja i tako dalje, tako da sad držimo taj korak. Kakva je saradnja sa kooperantima? Sa kooperantima imamo izuzetnu saradnju. Mi, evo, 25 godina isplaćujemo mleko svaki 15 dana. Dan zastoja u tom delu nemamo, znači 15. je isplata mleka ili 14. i kraje meseca 30. 31. U tom delu smo dosta i poznati. Tako da ljudi veruju nama, imaju poverenje u nas, znaju da nikome ne dugujemo ništa, da redovno izmirimo svoje obaveze. Kažete da ste učili od stručnjaka iz Bugarske, Kanade, Srbije. Pa jeste, ovde je bio defile stručnjaka. Prvo, najveći doprinos našoj naučnoj podlozi, odnosno razvoju i osavremenjavanju proizvodnje, je dao profesor John Van Esch sa Guelph Univerzitetu u Torontu. To je preko kanadske ambasade, 3 godine je bio kod nas. Onda je Miloš išao, moj sin je išao godinu dana, jedan mesec kod njih na obuku i na kurs u Torontu. Onda je bio profesor John Sherbon sa Cornell Univerziteta u Americi. Pa onda su bili bugarski stručnjaci iz Stare Zagore. Sarađujem i sa našim stručnjacima sa Veterinarskog instituta, sa Poljoprivrednog fakulteta u Zemunu.
Tako da, eto, uvek koristimo znanja koja mi nemamo da se nadopunimo. Šta ste uzeli od kolega iz Bugarske, a šta od Kanađana? Od Kanađana smo uzeli mnoge stvari. Prvo smo uzeli kako se ponašati u mlekari, drugo kako proizvesti kvalitetan sir. Od Bugara smo ukrali tehnologiju proizvodnje isto tog belog sira, koji i dan danas radimo u Pa nije to čista bugarska tehnologija, sve je to tehnologija kombinacije bugarsko-kanadskog, kanadskog zanata, da kažem jednostavno. Velika su ulaganja, ali ko zna i ume može da dobije nešto ili kredite ili na poklon. Pa evo, mi smo, kad smo se kompletirali kao ekipa, sin, ja i čerka, krenuli da radimo te projekte sa međunarodnim institucijama. Jedna od tih je EUPRO, s kojima smo odradili dva velika projekta. U jednom prvom projektu, to je Milica bila zadužena prevashodno za to, u prvom projektu smo dobili od EUPRO veliku komoru od nekih dva šlepera skladištenja robe sa kompletnom rasladom i izolacijom i lift za podizanje i transport paleta u vozilo. Drugi projekat koji smo radili sa EUPRO nam je išao u delu opreme. Kupili smo opremu preko njih za pakovanje maslaca i krem sira u pakovanju od 10 i 20 grama. Dobili smo bučkalicu za maslac, dobili smo Štefan Kuter 1 i dobili smo još jednu mašinu za proizvodnju kaškavalja. Tako da smo se u tom delu zaokružili opremom, a dobili je, da kažemo, sa našim učešćem 20%. Zaliha nema, sve što proizvede odmah proda. Snabdeva MUP Srbije, studentske kuhinje, vojne ustanove. Mleko nabavlja od kooperanata. Jedan od najvećih je iz sela Lepenica kod Vladičinog Hana. Koliko mleka bude? Pa sad trenutno 4 se ne muzu, imamo 3 teleta i otprilike 100 litra dnevno dajemo. Jeste zadovoljni sa cenom? Pa cena, sa cenom nismo zadovoljni. Evo, taman krenu nešto na bolje, sad opet pada cena mleka. Taman krenu nešto da bude kako treba i sad vidjet ćemo šta će da bude. Dajete mleko za mlekaru u Alakincu? Da, mlekaru Veličković dajemo mleko. Oni su korektni, znači isplata je redovno, nekad 1. i 15. nekad i dan dva ranije bude. Isplata ne kasne nam nikad. Što se tiče mlekare, zadovoljni smo s njima, ali u stvari u cijeloj Srbiji je takva cena kakva jeste i oni prate njih. Kad povećaju, oni odmah povećaju. Kad se smanji, smanjuju i oni. Iako su svi iz njegove generacije napustili selo, Ivica Bisić je ostao. Ima 11 mlečnih krava i živi od prodaje mleka. Miris znanja i tradicije doveo nas je u Guduricu, u dom Stojšića, na degustaciju znanja. U kući iz 1873. godine zaveli su nas porodična toplina, žubor vina i buke gostoprimstva star 3 decenije. Evo ovako, ovo je naš Šardone. U pitanju je nefiltrirano vino koje smo se odlučili prvo da vam predstavimo danas. Karakteristična stvar za nefiltrirana vina jeste da su ona u principu bogatija aromom nego filtrirana vina i to je nešto onako, da kažem, interesantno kada dođete u jednu vinariju što možete da probate. Dakle, nije uobičajeno da probavate nefiltrirana vina van proizvodnje. Ja sam studirao na Poljoprivrednom fakultetu u Zemunu, prehrambenu tehnologiju, i da kažem, evo, u poslu sam porodičnom, gde zajedno sa svojim roditeljima i bratom proizvodimo vina i plasiramo na domaće i strano tržište. Koja je strana tržišta? Za sada u pitanju je Rusija i Švedska. Imali smo neki izvoz, da kažem, za Ameriku i u pregovorima smo za početak manji izvoz u Australiju.
Prvi vinograd prostirao se na 2 hektara, a danas imaju 22. Žele da sve što proizvedu bude vrhunskog kvaliteta. Vinograd traži slugu, a mudar sluga zna da gospodara treba pustiti da odleži. Dobar je i konjak? Slažem se, da. Konjak, što duže stoji, to je bolje. Naravno, kada bačava. Ste došli na ideju o... To je moj otac, on je njegov, da kažem, idejni tvorac i on je imao ideju da po ugledu na francuske konjake proizvede jedan vinski destilat i ovde kod nas. U pitanju su tri sorte grožđa koje mi imamo ovako, da kažem, najgajenije. I sada sledeće godine planiramo da ga izbacimo na tržište. Ležao je 10 godina, tako da to će biti jedan novitet iz naše vinarije. Za tržište Srbije. Procenjena vrednost, recimo, na svetskom tržištu takve vrste pića je otprilike? Pa da vam kažem, opet zavisi normalno od porekla, ali da kažem da ćemo mi negde imati cenu od 50 eura, što nije neka tajna. Tine, ja vama ostavim dužno pitanje. Da li ste srećni? I koliko ste srećni zapravo? Pa, mnogo. Da, to je ono što sam ja u stvari gradio 30 godina i više od 30 godina. Mi smo davno počeli ovo da radimo, a krenuli smo ni iz čega u stvari. Nismo ni znali šta nas čeka, verovatno da je to razlog možda što smo se toliko i kasnije angažovali, jer što su godine više prolazile, nama je nekako bilo potrebnije sve više i više snage i ulaganja. Imam podršku dece i supruge i porodice, tako da je to rezultiralo svim ovim uspehom koji mi imamo. Vinograd hoće slugu. A šta vinova loza nauči čoveka? Pa, nas je loza jako zbližila sa velikim brojem ljudi. Ja sam kroz ovu našu kuću prošlo je mnogo, mnogo, mnogo ljudi. Upoznali smo puno dobrog sveta, a mislim da vino veže dobre ljude. I Ivane, zajedno sa bratom, pa kakvi su planovi? Majka je uvijek tu bila podrška. Da, planovi su da... Dosta radimo na turizmu u našem objektu, u našoj vinariji. Dosta radimo na približavanju naših vina potencijalnim kupcima, radu na kvalitetu. I da se to vrenje znanja i ukusi imanja osete širom sveta. Tako je. Najsnažnija od svih loza je porodična. Da vinski put može biti i put osnaživanja poljoprivrede u celini, dokazuje nam Miloš Todorović. Škola, rad i entuzijazam pretvorili su ga u agromenadžera, kome je poljoprivreda inspiracija. U Gudurici postavlja temelje budućeg etnosela za degustaciju seoskih radosti. Šta će oni sve moći da vide, da dožive? To bi bilo jako interesantno, zato što sam ugođaj i boravak sa životinjama je totalno jedan drugačiji osjećaj u odnosu na to što ljudi proživljavaju danas u brzo vreme svaki dan. Ja se nadam da će ovaj koncept koji smo stvorili i napravili ovde zaživeti baš na takav način u kom vi pričate. Ideja jeste da gosti dođu, da probaju proizvode koje ćemo mi proizvoditi na ovoj farmi, plasirati kroz naša dva restorana, a i da provedu vreme sa životinjama. I naravno, ako budu želeli da učestvuju u poslovima, farme nećemo odbiti, sigurno. Pomoć uvijek je na selu dobro došla. Naša ideja jeste da mi spojimo proizvodnju mleka, odnosno sira, mesa i proizvodnju naših vina koje imamo po vinogradima našim i da to sve spojimo kroz naše restorane. Da našim kupcima, odnosno gostima, pružimo kompletan efekat tog domaćeg užitka. Ja bih voleo ovde još da nađemo neke starije gospođe koje znaju stare banatske recepte, da bi mogli recimo da pravimo rezance sa sirom, rezance s makom, štrudle, banatske krofne i tako neka druga jela koja su specifična za ovo podneblje.
Mi se nalazimo u bivšem mašinskom parku Vršačkih vinograda i ono što ste vi želeli da svav materijal koji je stari, to su one stare pečene cigle, grede koje su, evo vidimo, patina... To su autohtone, što se kaže, da. Baš, vi ste to restaurirali i sačuvali za buduće generacije. Zanimljivi luster takođe. Da. Pa to ovaj, jeste. Lusteri su jako zanimljivi. Oni su pravljeni od naših čokota, starih izvađenih vinograda. Jako su interesanti. Tamo gde su nekad bili traktori, bit će šta? Tamo gde su nekad bili traktori, bit će sala za, velika sala za proslave. Tamo gde su nekad bile kancelarije, bit će smešteni kapacitet. Jedan hotel će se praviti tu sa ležajima, naravno, za spavanje. Kada nam gosti dolaze, ako im se dopadne boravak na selu, da mogu i da ostanu da prespavaju. Dakle, konji će pristići, da, bit će i fijakeri. Da. Pa gde ćemo sve moći da idemo? Pa, ideja jeste da se obiđe, pošto smo na putu vina, ideja je da se obiđu Gudurica, naravno, da se odavde možda ode do našeg restorana u Vršcu Helveci, takođe do dvorca, tako da osmislit ćemo sigurno program adekvatan, da lepo predstavimo i nas, a i naš grad. O značaju društvenih mreža za tržišno pozicioniranje malih, ali i velikih vinskih priča Srbije, govorit će se na predstojećem Vino Festu. Vino Fest, 17. po redu ove godine, održat će se 30. juna i 1. jula, petak i subota. Događaj koji privlači vinare iz drugih vinogradarskih regiona u našoj zemlji, a svakako jedno od najpoznatijih vinogorija u Srbiji jeste Vršačko vinogorje, koje ima viševekovnu tradiciju. Koliko okupi vinara? Možemo da kažemo da sad već se ustalio neki broj od oko između 50 i 60 vinarija nam dolazi na Vinofest. Pored kvalitetnih i dobrih vršačkih vina, gosti mogu da probaju i vina iz sremskih vinograda, odnosno sremačkih, zatim iz područja Topole, ali pored vinara mi imamo tu i proizvođače sira, zatim medare, tako da nekako je koncept da se pored vina uveže i priča, uopšte sam koncept hrane, slaganja vina i to je svakako događaj za hedoniste pre svega. U Vršačkim vinogradima na više od 500 hektara sazreva 15 sorti grožđa, a za proizvodnju legendarnog vina potrebno je 7. Reč je o banatskom rizlingu. To je danas jedino vino iz Vršca sa geografskim poreklom. Godišnje se proizvede oko 1.000.000 litara. Poređenja radi, daleke 1982. u Vršačkim vinogradima odležavalo je 22 miliona litara banatskog rizlinga. Praktično, za svakog stanovnika tadašnje Socijalističke federativne republike Jugoslavije, po litra. Kada čovek zakorači u Helveciju, to je korak od skoro vek i po. Šta je bila Helvecija nekad, a šta je danas? Helvecija je bila nekad vinarija koja je bila najveća u Ugarskom carstvu. Nastala je u vreme kada je Vršačko vinogorje bilo najveće po nekim podacima u Evropi. Imalo je impozantnih 10.000 hektara. Tako da Helvecija je nastala kao kruna te zlatne epohe Vršačkog vinogradarstva. Bilo je mesto proizvodnje vina, kasnije i mesto kulturnih dešavanja. Nalazimo se u našem podrumu. Ovde ranije su odležavala vina u drvenim bačvama. U samom podrumu nalaze se i betonski tankovi koji su prvi u Evropi bili tada, nastali 1906. godine. Jedna velika inovacija za to vreme. Šta je zanimljivo za tog prvog vlasnika? Zašto je on nazvao ovaj objekat Helvecijom? On je bio Švajcarac, zvao se Bernard Staube, bio je vinski trgovac i nazvao je Helvecija jer je Helvecija stari latinski naziv za Švajcarsku. Iz ljubavi prema svojoj zemlji on je dao naziv taj.
U raskošnoj Šumadiji u selu Vlaška ovih dana takmičila se sarma. Udruženja širom Srbije imala su priliku da svoje posebno umeće i recepturu predstave sudiji i posetiocima manifestacije Prva sarma Šumadije, koja se održava već drugi put. Ovo je vaše prvo takmičenje na Sarmijadi u Vlaškoj. Da. Šta očekujete? Pa, pre svega očekujemo lepo druženje. Mi inače posećujemo puno manifestacija u Srbiji. Volimo stara jela. Očekujemo i neku nagradu. Zbog čega mislite da će možda vaša sarma da se izdvaja od ostalih? Pa, kuva se na drugačiji način. Svako kuva na drugačiji način. Kod nas zemljeni lonac ispod ovog poklopca. Imamo još jedan. I suvo meso je tu? Tako je. Prvo, korica je prva liga. Prvo je ona kvalitetna majstor. Onda izmešano meso i svinsko i jagnjeće i juneće, više vrsta mesa. Male sarmice, prirodne, prirodno meso. Taze, sveže, znači ništa nije kupus iz Novog Sela, ništa nije sa strane ili iz marketa, nešto, nego sve prirodno i domaće iz naših bašti. Znači, juče ubrano, danas spremljeno. Pored sarme, takmičila se i proja, a za sladokuse, naravno, bilo je i slatkiša. Ja sam donela slatko, ovog puta od jagoda vam predstavljam, pošto su jagode aktualne, a između ostalog imamo od svih vrsta voća, kako koje voće stiže, od toga imamo. Tako da imamo i od trešnje bele i crvene, i od šljive, pošto je danas takmičenje u najbolje slatko od šljiva, a moram da se pohvalim da sam prošle godine dobila prvu nagradu za najbolje slatko od šljiva. Bavimo se ručnim radovima, vezovima, etno. Sekcija u pitanju slatke i slane poslastice. Zbog čega mislite da se vaša sarma izdvaja od ostalih sarma? Pa ne znam, možda zbog vrste mesa, a i mala tajna. U narodu je poznato da ne postoji loše spremljena sarma, ali koja sarma će se izdvojiti po svom ukusu, reći će nam profesionalac. Prvi kriterijum je način odabira životnih namirnica za sarmu. Kao što znate, tu ide jedan deo junećeg mesa i jedan deo svinjskog mesa. Znači, 70% bi trebalo da ide juneće meso, 30% svinjskog mesa. Znači, sam način priprema životne namirnice i sam način spremanja sarme u kojoj posudi, da li je to na otvorenom, da li je u kazanu ili iz posača i to se to diriguje, znači, za konačni ukus. Meštani, takmičari i obožavaoci srpske kuhinje tradicionalno su posetili ovaj događaj, uživajući u čarima ukusa i mirisa. Naši gosti imaju prilike da razmene znanja, iskustva i da se prvenstveno lepo druže, pa i takmiče. I da li imate neke planove za budućnost? Imamo u planu da proširimo ovu manifestaciju, da svake godine bude što veći odziv udruženja i da to budu udruženja iz šire okoline Srbije. Pobednica ovogodišnjeg takmičenja Prva sarma Šumadije je Dragica Marković iz udruženja žena Slatki zalogaj. Za kraj, lepe slike i zanimljive priče iz sveta. Ima nešto mirisno u vazduhu ovih dana u austrijskom gradu Bad Zauerbrunu. Miris ruža obavio je ceo grad. Na festivalu ruža možete kupiti razne proizvode kao što su sapun, liker, a laticu možete staviti u čašu proseka. Tradicionalni praznik ruža održan je u baštama i gosti su bili oduševljeni ambijentom okruženi hiljadama ruža. Ove godine ruže su procvetale u svim bojama, ukupno 1900 raznih vrsta i mirisa. Šta možete da napravite od ruža? Štrudlu, žele i razne vrste kolača. Ruža je drevni cvet u svakoj kulturi. Ona je kraljica cveća, a njen miris opojan. Potrebna joj je rezidba i nega, ali i mnogo ljubavi. Cvet ruže možete staviti na šešir, u vazu, na rever ili ga pokloniti voljenoj osobi.
Ekipa Znanja i Manja nastavlja putovanje. Beležimo šta raduje, a šta muči naše domaćine.